Sokolska planina. Pričam sam s kamerom. Jesi rekao da obuhvatim? Sokolska planina. A dole u rupi pecka. Gde je to pecka? Tu pecka dole. Pa da. Odakle si došao, s Marsa? Ja mislim da je dalje ona. Ne, ne, sve je to pecka. Mi ćemo pokušati da stignemo na neki rožanj koji Bog sveti ga zna gde. Idemo pravo gore, pa preko one čuke.